Radionica stripa. Kako se vi zovete? Simon Vučković. I vi ste odavde iz Kotora? Jeste, ja sam iz Kotora, inače sam karikaturista dnevne novine Dan. Znači radim novinske stripove u dnevnoj novini Dan. Tako, ilustrovao sam neke udžbenike za djecu u Crnoj Gori i tako, znaju me ljudi dosta po stripovima, već objavljujem nekih 15 godina u Crnoj Gori i na prostoru bivše Jugoslavije i sad smo malo pokrenuli radionicu stripa, da prenesemo znanje na mlađe, da se malo družimo i tako nešto pomalo da učimo. I kako vam ide? Kakvi su vam utisci zajedno sa grupom? Moram priznati da sam dosta iznenađen, s obzirom koliko ima talentovanih, vidite i sami. Znači, oni za samo koju godinu, znači već u srednjoj školi mogu da postanu profesionalci i da žive od toga. Samo ako budu slušali svoje profesije. Dobro. I šta će biti rezultat ove radionice? Planirate da oni već imaju neku scenu gotovu do kraja? Mi već imamo školu stripa koju smo planirali da omasovimo preko ove radionice. Znači da još više ispropagiramo našu školu. Znači škole već postoje u Podgorici i u Tivtu i sada trenutno propagiramo i ovu u Kotoru. Fino.